Svi sanjamo o blistavoj, sjajnoj koži. Šta ako prava tajna nije u proizvodu? Šta ako se krije u tvojoj noćnoj rutini? Upoznajte Elaru. Jurila je za besprekornom kožom, ulažući u svaki serum i kremu. Njen ormarić je bio prepun, ali koža joj je ostajala beživotna, umorna, tvrdoglavo otporna. Krivila je svoju, tvrdoglavu, kožu. Elara je pojačala svoju rutinu, dodavala korake, budila se ranije za maske. Smanjila je izlaske, čak i spavanje. Gurala je jače, verujući da sve radi kako treba. Ipak, sjaj je izmicao. Tamni podočnjaci su opstajali, ten joj je izgledao iscrpljeno. Jedne nedelje, preopterećena i iscrpljena, Elara se jednostavno srušila u krevet. Preumorna za bilo kakav ritual. Preskočila je celu svoju rutinu 3 noći, samo duboko spavajući. Na njeno zaprepašćenje, njena koža je razvila prirodnu blistavost. Tamni podočnjaci su izgledali, ten joj je izgledao izuzetno odmorno. Bez proizvoda, a koža joj se transformisala. Elara je shvatila da se ne bori protiv svoje kože, već protiv fundamentalne potrebe svog tela za odmorom. Njena potraga za spoljnim rešenjima zasenila je san, moćan unutrašnji mehanizam za popravku. Pravi tretman lepote nije bio u tegli. Bilo je to dopuštanje njenom telu da se leči. Ponekad rešenje nije u tome da radiš više, već jednostavno da se odmoriš. Daj prioritet svom snu, ne samo zbog energije, već zbog pravog sjaja tvoje kože. Pusti svoje telo da radi svoju magiju. Prigli lepotni san, otključaj prirodnu blistavost. Pretplati se na Srbijan Repo za više saveta.